Kakva je situacija kod tebe? Zamršena. Jel? Ovi iz komiteta sve zamrsili. A misliš na izbore? Mislim na najlon. Aha. Juče sam im dao pecaljku pa mi zamrsili najlon. Eto vidiš. Kako je kod tebe? A čas slabavo, čas zategnuto. Misliš na izbore? Jok, mislim na najlon. Ima li šta novo? A, nije loš, nov mamac pa trzaju. Misliš na birač? Ama ne, na ribu mislim. Mamac je glavna stvar. Samo je teško uvijek pronaći nov mamac koji će da progutaju. Misliš na ribu? Mislim na birač. Nešto se vreme razvedrilo, pa neće da grizu. Misliš na birač? Ama ne, na ribu. U mutnom je najbolje loviti. Misliš na ribu? Mislim na birač. Izbori su kao pecanje. Nikad ne znaš šta ćeš izvući.